Oko 200 radnika PIK Zemun 2005. godine dobilo je otkaze. Obećano im je da će umesto otpremnine dobiti po 50 ari njive. Zemlja koja im je data naknadno im je sudski oduzeta. Ostali su bez posla, bez plata, kao i bez tih parcela. Protestovali su glađu ispred predsjedništva, kucali na sva moguća vrata, ali odgovor nisu dobili. Ovoga jutra zato mi dajemo reč jutra jednom od bivših zaposlenih PIK Zemun. Moj sagovornik je Goran Ristić. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Dakle, praktično ste ostali bez svega. Bez svega, tako je. Ostali smo bez svega. Mi smo 2005. godine po sporazumu o prestanku radnog odnosa dobili po 50 ari obradivog poljoprivrednog zemljišta u naturalnom obliku kao neki vid otpremnine. Međutim, taj sporazum je overen u drugom opštinskom sudu. Plaćen je i porez na prenos nekretnina 31.250 dinara. U to vreme to je bilo 400 eura. Ko je platio taj porez? Radnici, mi koji smo dobili te njive. Dakle, vi ste samostalno to platili, nije platio PIK Zemun. Mi smo to platili sve, znači 254 radnika je pristalo na taj vid otpremnine. Negde oko 22-23 radnika nisu hteli da pristanu, oni su dobili otpremninu u novcu. Nas 254, čim smo dobili ove sporazume o prestanku radnog odnosa, dobili smo uporedo i otkaze ugovora o radu. Međutim, šta se dešava? Od nas 254 istoga dana taj VD direktor Dejan Krančević vraća nazad na posao 97 radnike, jer smo imali u okviru firme farmu muznih krava, jer u stoku mora neko da mu uze, da hrane i tako dalje. Pa je on vratio 97 ljudi. Ti ljudi su ostali narednih 10 godina da rade u firmi, primali su platu redovno, oni su u velikoj prednosti. Firma odlaze u stečaj 2015. 20. oktobra. Svi radnici koji su se zatekli, znači u toj firmi 20. oktobra, oni su dobili otpremninu po 200 eura na ukupan radni staž. Ajde da su oni dobili samo na staž u PIK Zemun, pa da čovjek to nekako i proguta, ali dobili su na ukupan radni staž, jer bilo je radnika koji su došli u taj PIK Zemun, možda i radili neke 2-3 godine i tako dalje, ali u ostalim firmama su radili 15-20 godine više, pa su dobili i za te, znači firme u kojima su radili, dobili su otpremninu po 200 eura. Za razliku od nas koji smo dobili otkaz ugovora o radu, dobili ove sporazume, po sporazumima mi smo išli u katastar nepokretnosti u Skupštinu opštine Zemun da unesemo to na naše ime, međutim tamo smo naišli na otpor. Šta vam u tom trenutku kažu? U katastru, zbog čega je bilo nemoguće da tu njivu zavedete pod svoje ime? Da, nemoguće je bilo, kaže, zbog toga što Dejan Krančević, vršilac dužnosti, nije imao pisanu saglasnost Agencije za privatizaciju da podeli te njive na ime otpremnine i tako dalje. Dakle, direktor je samovoljno praktično doneo tu odluku i doneo tu mogućnost da vam njima vama kompenzuje otkaz. Da, ali on se pravda, znate, mi smo tražili, pogotovo to je bilo po grupama tuženje. Znači, nas je stečajni upravnik 2016. godine tužio da nam se te njive oduzme i da se sporazumi ponište. Pa je Dejan Krančević, znači, mi smo tražili da on dođe da u svojstvu svedoka kaže pred sudom pod zakletom šta je sve mogao i šta je smeo da uradi. On je tvrdio da je imao pisanu saglasnost Agencije za privatizaciju tri velika reprezentativna sindikata u gradu Beogradu, firme CES Mekon koja je vršila procenu kapitala, PIK Zemun, znači skupštine u PIK Zemun, upravnog odbora i tako dalje. On tvrdi da je imao pisanu saglasnost i da se taj dokument, odnosno to odobrenje nalazi u firmi PIK Zemun. Međutim, PIK Zemun, odnosno upravna zgrada je bila Alajbegova slama. Ulazio je ko je hteo, radio šta je hteo, uzmao dokumentaciju, iznosio i tako dalje, tako da je ta dokumentacija nestala. I šta sad? Šta sada? Znači, mi tražimo ili otpremninu ili da nam oni isplate, znači zemlju da nam vrate nazad, pošto su te tužbe bile montirane. Stečajni upravnik nije imao nikakvo pravo da nas tuži, jer ako je hteo da tuži, on je trebao da tuži prvo direktore firma 1990. godine odvojila se od PKB-a. Mi smo bili u sastavu PKB korporacije i odvojila se od PKB-a. U to vreme firma imala oko 5000 hektara obradivog poljoprivrednog zemljišta. Međutim, od 1990. do 2005. godine, kada nastaje ova naša agonija, direktori su prodavali na placeve, znači zemlju, uzimali su sebi, prisvajali koliko su hteli, gde su hteli, na svoje ime, na ime svojih srodnika i tako dalje. Uzimali su zemlje koliko su htjeli, pravili su ugovore štetne, naravno, nikad ni jedan dinar nisu nikome platili za tu zemlju. Sve ono što su prodali na placeve, oni su strpali u džepove, na svoje račune, na račune svojih srodnika i tako dalje. Kako je moguće da to nije išlo preko PIK Zemun?
nije išlo preko PIK-a Zemun ništa, znači na račun PIK-a Zemun vrlo mala suma novca je stavljena. Ko raspolaže? Vi imate mogućnost da raspolažete da bilo šta radite na tim poljoprivrednim... Imamo mogućnost da raspolažemo bez obzira što smo mi dobili presudu od Privrednog suda u Beogradu. Dakle, vi možete da koristite te njive i parcele? Možemo da koristimo te njive, ali ne možemo da registrujemo u katastar nepokretnosti. Ne dozvoljavaju nam, kažu da to mora da se vrati u okvir PIK-a Zemun i tako dalje. Mi kažemo nema problema, ako je nešto sporno, mi ćemo da vratimo, dajte vi nama otpremninu u novcu ili dajte nam nadoknadu u novcu, recimo pozovite Skupštinu opštine Zemun, njihove službe i tako dalje i pitajte koliko košta jedan ar obradivog poljoprivrednog zemljišta na području Skupštine opštine Zemun, pogotovo na toj lokaciji koja je elitna lokacija na naselju 13. maj gde smo te njive dobili, to je pored obale Dunava. To je mnogo skupo. Jedan hektar zemlje u ovo vreme, ako bi se izvršila prenamena iz poljoprivrednog u građevinsko, košta oko 1 000 000 eura. Znači, naši 147 njiva, nas 147 radnika, vredi 147 miliona. Neko je stavio šapu na tu zemlju i kome god sam se obraćao, obraćao sam svima, svim ministarstvima, predsjednici vlade, više puta predsjedniku Republike, obraćao se da me primi i tako dalje, nije me primio nijedan put, samo me šef kabineta primio. Da, a da li je to upravo razlog? Činjenica da je sad to zemljište toliko skupo, da to možda nije sada adekvatan nivo otpremnine koju biste inače dobili, razlog zašto ne možete sve ovo da postignete? Da, ali znate o čemu se radi? Ako treba da se poštuje sud i sudska odluka, znači ovo je sudska odluka, mi smo dobili to, nama je sud, drugi opštinski sud, overio. Ako oni žele da poštuju, bez obzira kolika je vrednost te njive, onaj ko je nama podelio, mi to nismo oteli. Kolika je bila kad ste dobili? Vrednost. Vrednost je tada procenjena, evo upisana je na ovome pečatu ovde, 1 250 000 dinara. Što je u prevodu na evre? Što je u prevodu 15.000 evra. Dakle, kada ste dobili, to je bilo 15.000 evra. Tako je, da. A sada je u evrima? Sada je u evrima 1 000 000 ako se izvrši prenamena, kažem. Ako ostane poljoprivredno zemljište? Ako ostane poljoprivredno, oko 1.300 evra po jednom hektaru, da. Dobro, koliko su parcele, koliko su velike? Po jednom aru, pardon. Po jednom aru oko 1350 ari. Znači, puta 1300, to je oko 65.000 eura. Tako je. I mi tražimo. Ako je ovo sporno, ako ne možemo da unesemo u katastar nepokretnosti, a sud je taj koji je stavio pečat i overitelj suda koji je to sve potpisao, znači i on treba da snosi neku odgovornost zbog toga. Nismo mi radnici krivi za to, mi to nismo uzurpirali, nismo tražili, nismo terali nikoga da nam to podeli. Mi smo čak šta više voleli da ostanemo u toj firmi, jer firma je bila gigant, ali igrom slučaja i direktori su bili bahati, bili su lopovi, sve što im je znači došlo pod ruku, oni su to krali, odnosili i tako dalje, bogatili se i odlazili kad su hteli na svoje mesto postavljali ljude koje su edukovali i pripremili da nastave kontinuitet njihovog rada. Čini se da ste iskoristili sve mogućnosti, štrajkovali ste glađu, štrajkovali ste ispred predsjedništva, pokušavali ste od svih nadležnih da dobijete odgovor. Čiju reakciju očekujete sad? Pa mi smo očekivali reakciju od suda, od ovoga Ministarstva pravde. Međutim, u Ministarstvu pravde ja sam pisao predsjednici vlade molbu, znači da posredi i da nam pomogne. Šta je ona uradila? Ona je uradila to, poslala je to, prosledila je to u moju molbu Ministarstvu pravde. Od Ministarstva pravde ja nisam dobio odgovor, već sam dobio preko Ministarstva privrede. Znači, Ministarstvo pravde šalje Ministarstvo privrede, a Ministarstvo privrede mene obaveštava da ne može ništa u njihovoj nadležnosti. Obratite se stečajnom upravniku, kaže i Agenciji za stečaj. Što znači, stečajni upravnik u PIK-u Zemun, odnosno u ovoj državi, je Bog. Hvala vam mnogo, gospodine Ristiću. Nadamo se da je ova vaša priča i ovo vaše izlaganje probudilo one koje treba da probudi. Pa trebalo bi, da. I da će uslediti reakcija. Goran Ristić je jedan od bivših zaposlenih PIK-a Zemun. Čuli ste sa čim se suočava oko 200 radnika ovog preduzeća.